Onda nema potrebu sovicu gristi, jebite. Da, pa kada ima Fredicu. Da. Joj, kak ste ludi, pa ne mogu vjerovat. Fedor, kaj? Napasnica malo opterećujete, a? Isuse. Joj. Ti slikaš ili kaj radiš? Sad snimam. Đubrad jedna glava, ubit ćeš mi ga. Joj, ljubavi. Žak, žak. Joj, slatka je. A kaj sad? Umorila se mi. Umorila se. A kaj sad on gleda? Isus. Da, to ću ja na YouTube staviti. Da. Na stvarno. Glovo, a? A? Na on pravu pozu. Isuse Bože. Kak si bedasti Isuse, dičete k vragu. Fedor, jel te gnjavi? Tad se lizuckaju malo. Da, glovo. Njam. Imate. Pa malo šamar. Jesi se zaljubio? Iđe mala beba, pa iđe mala beba, skroz mala beba sam ti ja. Jaj! Čovječ, jezici rade, a? Da. Joj. Se Kriste. Ne, grist. Joj, s tim rukicama. Dum, s glavom u stolac. Pazi, tu je tvrdo. Đubre jedno malo, vaj đubre jedno malo. Nikad kraja jebote. Nikad im nije dosta. Jel dosta predigre, a? Kaj je sad, jebi ga? Jel dosta predigre? Joj, ste glupi. Ja, ops! Da. Gdje je mala? Pazi glavu. A on se već umorili, jebote. Pa da, jebi ga, Pa on je isto beba, jebi ga. I ne mre više. Ipak je Isuse, gledaj sad ti ovo. Viš. Pa jebote, ne mogu vjerovat. Da. I Pimpek mu izašao van. Izašao mu Pimpek van. Biće nešto, a? Ipak je predigra Isuse. urodila plodom predigra. Pa čuj kak je kod ljudi, sve se pomaknulo na ranije, tak možda i kod peseka. Da. Nešto. Da, ni sam nije svjestan kaj osjeća. Stolac ližeš. Fino. Super. Tihaj.
Ne vidim je li povukla se pimpač. To kad su se lizali onda. Onda, Da, ima svjetlo uha, vidiš? To ne smije imati pes. jel? Znači nije dobra. A nije baš prvoklasna, da. Znači kaj, mali bi imali jedno crno uho i jedno bijelo jevo. Ja ne znam. Možda bi bili na tatu pa likak se razvalili na leđa. Da, da. Imaš tu neku točkicu. No, nemaš krpelja jebote. Kaj ti radi ta mala guzica? Eto, ženski su danas vragi jebote. Da, da. Ženske preuzimaju inicijativu. Nije to ko nekad. I gle, a gle noge. Pa da. Fedor! Malo odmora?